Ćao, je došao opet na Marbovik, što opet trebamo još jedan klip. Nije mi bilo dugo, ali izaći je klip. Zašto mi nije bilo dugo? Jednostavno, što se tiče klipova, prinuđen sam da ih smanjim jer jednostavno nemaju podršku. Tako da vidjet ćete u sljedećem klipu, narednih klipa koji budu dolazili. Šta se tu događa, ali nije to bitno sad trenutno. Bitno je mi da idemo na video, radimo grafičke kartice od 50 do 100 evrića trenutno. To je ta situacija i vidimo šta sad može da se nađe, pošto mislim gledao jako dugo grafički. Mislim, posljednje klipa koliko je prošlo, sad ću brati, prošlo je 11 dana, je toliko nisam gledao grafičke kartice, tako da živo me zanima da li može išta da se kupi sad trenutno. Ima čak 94 rezultata, ovo je u suštini najjeftiniji rank što se tiče grafičkih kartica. Ne može jeftinije od ovog, a da imate neki kao Full HD gaming od 60 do 100-150 fps da kažemo i to je max za ovu celni rank. Tako da, ajmo odmah krenemo, jednostavno ne znam šta mogu da očekujem ovdje, da li će biti mnogo grafičkih kartica, da li neće, sad će vidimo. Tako da ono, za sada 50 evrića, evo ga, imamo za 50 evrića RX 588 GB, to je ok, to bi preporučio za 50 evrića, preko toga ne. Znači imamo već dvije grafičke kartice, tako da sad ćemo ih zapratimo. Mada iskreno ne bi ni uzimao ni ove, jer sad ću vidjeti zašto. Jer već ulazimo od 100 evrića, tu već ima mnogo bolje od RX 580. Ali kad bi gledali do 50 evra grafička kartica, definitivno RX 580 je best buy trenutno. Ili ti 1060. Ali RX 580 je mnogo bolje od nje opcije. Tako da idemo dalje. To je sad neki primjer čist do 50 evrića, a mi idemo sada od 50 do 100 evrića. To je neki kao mali jači budžet za one koji imaju dženke da daju sad jebi ga i to je to. Evo i ovdje čekaj RX 588 GB, košta 6000. Idemo bato. Ok, onda imamo GTX 1650, 4 GB, ovo nikako ne uzmete. Znači sad gledajte kad uzmete grafičke da budu makar 8 GB. I ova kamera mi ide, da ne kažem na šta, ali nema veze, ajde. Rešit ćemo i taj problem, kupit ću stativ. Tako da ono, ok. Šta smo rekli zbog grafičku, nikako ne uzimajte 4 GB grafičke, god par imali. Gledajte, makar 6 do 8 GB bude neki minimum, znači bukvalno minimum za grafičku, ako hoćete da radi lepo i fino. Ako ne, onda idete na rizik da vam secka, baguje, trotle itd. Tako da ne bi poručio, tako da to je moj neki savjet. Tako da to je to. Da imamo što kaže, evo GTX 1060, 6 GB, ok, nije loše. Ovo je Miloš u pitanju. MSI je dobar model. Ja sam imao ovakav 6416, pa dobro. Evo vidite, do 100 fps, to je od 38 do 60, to u benchmarku. U gamingu bit će možda malo više, do 100-110 i to je to, bukvalno. Tako da ok, odlašli smo prvu, što se kaže, za 55 riječi ok, znači ok, realno, nije loše, evo još jedna. Gigabajt, čak i nisam prikazao broj telefona, pa ako rekao zanima, neka pozove lika i to je to. Idemo dalje, imaš jedan od gigabajtova, imaš šta kaže, ima 11 lika, ovo mi je lepši model. Jedan šestopinac, on je istina. Display HDMI i 2 DVI, ovo je staro, kako 2 DVI, dobro, ok. Vidno ko monitor ovo radi, ja ne mogu da verujem. Ali dobro, šta je to? Temperature su ok, klokovi su ok, toko da to. 6 GB nije loše, ajde zapratit ćemo i nju. Broj telefona imate, evo ti imate opis da vam ne bi čitao. Ako ćete stoperite video i pročitajte jebi ga. Šta vas zanima, nije loša opcija. Ili ja već ogle se znam. Tako da evo, ED2, ovo je drugi model, tako da ima kako hoćete već 6900 ne biste kupio, bato. A da ne šta rasipate. Iskreno. Tako da eto, to je to, do 6500 imate već 4 izbora. Što bi se spala 11 sati čovječ, šta je vam? Idemo dalje, ovo vreme, juče je bila kiša, gledajte ovo sad, katastrofa, sunce, bate, prelepo vreme. Nema ništa, dobro, 1060 armor, 3 giga, bate, obriši oglas, bate, iskreno, obriši, nemoj da ne postavljaš. Znači, nemoj da postavljaš, bate, ne treba ti u životu. Ne očekujem neki veliki izbor da će imati ovdje do 100 evrića. Mislim, RX 500, evo, za ovu cenu će, mislim, vjerovatno RX 5700 XT pobediti, to nema šta. Ili ti čak ako bude naišao RX 6600, ali to za 100 evra ne možete naći. Tako da, to je to, evo ga, 1070, ovo je ok model, realno. Dual X, dobro, čekaj. Evo broj telefona, Strahinje se, Belgrad Voždovac. Čekaj, imaš dve slike, što tako? Backplate nije neki, ali vidim da je očuvan backplate.
Dual X, dobro, Dual X, koji je model, brate, ovo nisam vidio u životu. Ovo je, dobro, 1078, dobro, 8 giga, to je okej, ne piše koji je model. Treba piše ovdje na ovome, brate. Ja ne znam koji je model, iskreno da kažem. Power by Gaming, dobro. Ali sviđa mi se, realno. 1070, dobili smo našli za bukvalno 7000 da tomu dođe koliko 63,88 eura. Šta kaže, ispravna lična upotreba korišćena za LOL i slabije igrice. Dobro. Eto, imate i opis, imate i broj telefona, ako nisam klikne evo ga, pa pozovite dečka pa vidite šta ćete. U suštini dobar deal realno. Evo još jedna, bukvalno za bukvalno 500 dinara više, ovaj gigabajt triple fun, dobro, Aleksandar prodaje šta kaže GTX 1070. I šta si ti s time napravio? Slika s interneta je doviđenja, bato. Da si staje neke slike pa i da on s interneta, brate. Ti teško da slikaš jebote. Što brzim takve likove. Uzmu, postoje oglasi i uzmi slike s interneta. Izbegavajte takve oglase. Znači, bukvalno to su ljudi koji ih mrzim bukvalno. Da si icimo za jedan oglas koji je ono okej. Treba da, ako hoćeš da prodaš nešto, trebaš da imaš i slike i opis. Nema niti opis, niti slike. Tako da, ništa. Ajde, izbegajte. Evo još jedno, opa, GTX 1660 Super 6 GB, ok, perfektno, ovo je jedan cooler, znaš ti koliko je to cooler? 140 mm, mislim da je. Ovo nije loše, jedan smo pinac koristi, dobro, mala grafička, temperatura 70, hotspot 84, zanimljivo. Dobro, zanimljivo, nije loš, niže loša ponuda, Terza, PC, laptopovi, dobro, Terzo, evo ti vam opis. Lično proizvod u Beogradu ili Kraljevo, dobro, imate broj telefona, pa pozovite ako hoćete, to je 4. grafička koju smo našli. Snima, dobre. Onda idemo dalje, ovo je 1 GB grafička, joj, brate, mani me, molim te, te gluposti. Idemo dalje, šta ima, da li uopšte išta ima, brate? 6400, ovo nikad nisam vidio, i to je jedan cooler. Najjače. Radimo ovaj Asusov. Opa, ovo je dobar model, ovo sam imao, samo sam imao 26, super, ovo je ogroman model. Kako Asus, a ovo jeste njihovo, nisam očekivao koji 4 GB nikako. Žao mi je, 4 GB je previše malo, i 6 GB je malo, ajde da kažemo kao pančo, šta je ovo? 1080 Ti, šta kaže ovaj majko, ti grafičke, tako reći, poluispravna. Problem je u tome što ima artefakt. Dobro, to sam im ja sa 5700 XT pa sam jedno prodao. Ali radila, ali čim uđeš u Google, YouTube, trotle. To bi se reklo, ali dobro, nebitno je, to nas ne zanima. Idemo dalje, znači ne kupujemo neispravne stvari, samo 100% ispravne i 100% proverene. Je tako? Idemo 1050 Ti 4 GB. 79, ali ovo je normalna mate. Kad se setim mininga, koliko je to koštalo, brate, joj. Ali ajde, šta je tu? 660 Ti, MSI ima i kutiju, dobro, odlično stanje, malo korišćeno za info, tu sam, dobro, deki, da vidimo mi deki, koliko giga ima, vjerojatno ima 8. Koliko giga? 6 giga, dobro. 6 giga ima, dobro, nije loše. 660 Ti, ok, ali pre svake kupovine rekao sam kako da provjerite da li je ispravna. Lično preuzimanje, testiranje i radna garancija da vam da, jednostavno. Jednostavno gledate kakav profil, da li ima pozitivne ocene, da li je komunikacija između prodavca i kupca je jednostavno dobra, ako nije, batalite oglas. Sve sam prikazao da je kontakt, nema kontakt, tako da i ovo isto nije loše, MSI-eva, dobar model. Šta kaže, 2080 Ti, neispravna, aha, ja gledam što je ovo, to je cijelu, brate. Ovo bi bilo prodato u minutu, brate. Šta je sa sobom, čekaj da je neispravno. Na prodaju neispravno, očekaj dotak do ovog ima. Bez prava na bilo kako reklamu. O, dobro. A ovo su najgori medalje, gdje si to našao? Ovo su najgori medalje. Fantasy Edition i zatvoreni, brate. Najgori, znaš koje temperature? Tako može dođe do 100 stepeni temperature. Jebote, to je normalno. Tako da izbjegate takve grafičke koje su totalno zatvorene s jednim coolerom, znači nikako ne uzimajte. Nikako. 5500 XT, brate, ovo je lud. Ali o tom potom, ajde. 5600 XT, nije loše, ali ne bi te uzimao, sad ću vam pokažem zašto. Jer ovdje već dolaze jako bolji modeli od toga, tako da ono, mislite koliko stranica još imamo, 650, 660, super 6 GB, dobro, ok, ali imamo već 3 modela tamo, tako da ne bi uzimao. Ne bi uzimali, izvinjam se. Idemo dalje, još jedna stranica i mislim da smo završili za 100 eurića grafičke, tako da GG, dobro. Bote, gdje su 5700, evo ga ovaj.
Evo, znam da je neki imao, mislim, generalno Aleksandar Simonović, evo kontakt, pa ko ćete vidjeti što kaže u opisu, prodajem potpuno ispravnu grafičku karticu, ja je koristim već nekih 3 godine, dobro, prilike, menjana pasta, znači treba se menjati termalni padovi, tako da ono. Iako ponekad, kada radi na 100% pređe 75 stepeni i dalje veoma stabilno, dobro, jeste stabilno, što jeste. 180, kako pređe 100, lele, vidi hotspot, bate, 110 stepeni. Ovo nisam doživio da vidim uživo, pogledajte vi ovo. Ovo normalno, mislim ne vidite vi od mog facecama, čekaj kako da pomerim. Vidite. Tek sad vidim da ne vidite mog facecama, pogledaj ovo. 109 stepeni, bato, ovo je ludo, ovo treba smijeniti termalni padovi. A, o, bato, da. A, ne, ovo, nemoj, molim te. Nisam ni vidio, beži. Zajebaj, begi, ne treba. Ne treba, da ti ta cena. Tako da, što se tiče nje, nema. Evo ima 1080. Opa, vidi ovo. GTX 1080 Evgina, ovo je jako dobar model. Svaki Evgin model je jako dobar, što je iskrivljeno ovoliko, brate. Jeste iskrivljeno, brate. Ne, to je takav model. Tako? Ili mi se čini. Dobro, ovdje je ravna. Dobro. Šta je slika? Dobro, i ovdje je ravna. Jedan smo binac koristi, dobro. Šta kaže full marku testu? Dobro, 70 stepeni, dobro. Nije loš. Čudan model, jako čudan model. Nije loš. Čekaj da ima, može. Što bi se reklo može, ali uz ono prethodno što sam rekao. Napravlji grafička 1080 FG, 8 GB, dao GDR5X, kao nova padovi pasta zamijenjeni pre godinu dana. Dobro. Dobro, 71 stepen, to je jako dobro za ovo grafičku, s obzirom da je Evgina i da je 1080 koja troši nenormalno struje, kao 1080 Ti, tako da to je to. Nema više, tako da imamo kategorije kompjuter i desktop, grafičke kartice, da ima šta smo našli. Znači smo GTX 1066 GB MSI za 55 eurića, znači smo Gigabyte GTX 1066 GB, isto 6500, malo više, dakle 6500 dinara, tako kako bude staviti, tako ću čitati. Na GTX 1070, mislim da je Asus, 8 GB, 7000 dinara, našli smo onda GTX 66 Super 6 GB, isto Asus 69 eurića, onda MSI GTX 66 Ti, dobro, 85 eurića, ovo je 6 GB naravno. I posljednja je Nvidia GTX 1080 Evgena, 100 eurića, tako da znači smo koliko komada, 3, 6, dosta komada, tako da legende. Što se tiče ovog klipa, to bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu, šta da kažem. Napišite u komentarima, živo zanima koji sad vi trenutno grafički koristite, da ste zadovoljni jednostavno. Ja mislim da pola vas koji nemate ove grafičke žele bi da kupite, tako da ono, evo jedne prilike, ovo polovno naravno, ali izaberite neke dobre grafičke koje će trajati makar godinu, dve minimum. Tako da to je to. Bog pa like, dve, ćao, vidimo se.